Još jednom dobro jutro, poštovani gledalci. Mi se kao munje pomeramo. Sunce je izašlo, međutim došlo je do nekih kompjuterskih smetnji, crklo je nešto. Možda ćemo se vratiti na sunce. Možda i nećemo. Iako su ovi politički analitičari rasterali oblake, ja sam predložio ministru Nedimoviću da se ne troše više pare za ovu protivgradnu zaštitu, da je dovoljno politički analitičare dovesti da bi oni sprečili i grad u Srbiji. Čekaj, odakle vi imate takav utisak kao politički analitičar? Šta da kažem, narod od prilike je taj koji daje... Ne, sad će da vas slave da možete i grad da sprečite. Boga mi, nek se pobrinu. Ne bi u Srbiji bilo grada, ja mislim, koliko ima politička. A ne, nego se mi nadamo se da ove protivgradne rakete umjesto politička analitičar i dođu i sve te vodicu i onda nestane, nema, odu oblace. Rešavaju sve probleme. Čekaj, su nestali oblace? Jesu, da. Jesmo mi krenuli sa oblacima? Jesmo. I oni su nešto pričali, bajali od jutros i oblaka više nema. Efikasni smo, kažu. A onda nam se pokvario kompjuter. Ali bitno da smo mi i dalje tu. Znači do vas i ni do analitičara. Ne, ne, ovo nije. Analitičari su svoje uradili. Svoje uradili kako valja, da. Evo, videli smo predsjednika Vučića, sastanak u Ohridu Otvorenog Balkana. Jeste nezvanično, jeste kao posmatrači. Pojavili su se Dritan Abazović i predsjednik Saveta ministara Bosne i Hercegovine, koga su sinoć napali da je neovlašeno pristupio Otvorenom Balkanu, da oni neće da se u Otvoreni Balkan. Evo vidimo šta izgovara ministar spoljnih poslova Ranko Krivokapić u Crnoj Gori. Otvoreni Balkan, ako uđu i Sarajevo i Podgorica i Priština, relaksira odnose na Zapadnom Balkanu. Mnoge od ovih političkih razmirica se rešavaju. Bolje da granice postanu nevidljive nego da se ratuje zbog granica. Evo, izgubili smo 30 godina života na te besmislene, užasne, tragične ratove. Moglo je to ovako da se reši. To je trajnije. Znači, to je nešto što obećava i to je nešto što je jedino i ovako urgentno potrebno stanovništvu u našem regionu. Dakle, sve ovo drugo politički, znate, to ima svoj rok trajanja i upotrebu. Da li je kad su izbori ili malo posle toga. Posle toga dolazi realnost i mora nešto da se radi. I to je upravo izuzetno se pokazalo sada kao inicijativa koja, da ne govorimo o druge inicijative koje su bili oko Berlina i svega ostalog, nekako obećava. I vidimo da, bez obzira što kažemo učesnici koji su sada tu u smislu posmatrača, to će veoma lagano da se dođe u drugu fazu gde će oni biti podjednako prisutni i učestvovaći u tome i na taj način jedino mogu da obezbede. Pazite, sad je vreme gde se gleda šta može u što kraćem roku da se uradi za ekonomiju i za svoje stanovništvo. I to je upravo jedna lepa stvar. Drugo, vidimo i podršku Sjedinjenih Država i Evropske unije. Veoma lepo. Znači, vidimo da je gospodin Kristofer Hil otišao, iznenada je bio na Ohridu i predstavnici američke administracije. Dakle, tu vidimo da već to ima tu podršku, bez takve podrške. Ali bilo je nekih otpora u Evropi. Nemačka je stopirala Otvoreni Balkan na početku. Znate šta, očigledno u samom tom zapadnom političkom bloku ne postoji jedinstvo oko toga kako ovaj prostor treba da bude predstavljen u narednom periodu i kako treba da izgleda u okviru te njihove arhitekture i bezbednostne i političke. I ono što je sada očigledno, to je da postoje dva projekta. To je ta Berlinska inicijativa s jedne strane i Otvoreni Balkan s druge strane, koje su suštinski skoro pa identični. I jedni i drugi podrazumevaju isto i regionalnu saradnju, uključuju gotovo skoro iste zemlje. A jedina razlika je u tome ko će biti mentor tog projekta i ko će voditi glavnu reč kada je u pitanju taj projekat. S jedne strane, kada je u pitanju Otvoreni Balkan, to su Sjedinjene Američke Države i to je jasno i vidimo to iz prisustva Gabriela Escobara, tačnije Hila, iz podrške Escobara tom projektu, dok s druge strane Nemci su jasno... Opuštena atmosfera, sede
u nekom restoranu. Pa to je suštinski... Lako se dogovore, imaju zajedničke interese, osuđeni smo jedni na druge. Evo podaci govore da Srbija više izvozi u Bosnu i Hercegovu nego u Rusiju, Ameriku i Kinu zajedno. Čak na Kosovu pre onih udih sankcija 100%. Naša razmena je bila kao sa Rusijom u to vreme. Suštinski to je mnogo lepše vidjeti nego da se svađamo, raspravljamo i da izazivamo sukobe. I u svakom slučaju ono što jeste važno da imamo za sada tri zemlje koje su jasno stale na stanovište da je saradnja nešto što je prioritet i imamo, kako sad stvari stoje, verovatno Crnu Goru koja će se uskoro priključiti tom projektu. Ja ne bih nikada podcenio tu činjenicu da je Gabriel Escobar kum ove crnogorske vlade, da tako nazovemo, da je on igrao ključnu ulogu u formiranju kabineta Dritana Abazovića i njegovom dovođenju na vlast. A sam Abazović je rekao da je jedan od prioriteta otvoreni Balkan. I nemojmo nikada zanemariti tu činjenicu da su Amerikanci ili nova Bidenova administracija bili spremni sve da ponište, što je Trump radio, ali nekoliko stvari nisu menjali. Jedna od tih je otvoreni Balkan. E to je to. Gledamo prilog Otvoreni Balkan pa da vidimo. Samit počinje sastankom lidera zemalja Otvorenog Balkana sa ministrima poljoprivrede i potom radnom večerom, a na sutrašnjem zvaničnom otvaranju govorit će predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, premijeri Severne Makedonije i Albanije Dimitar Kovačevski i Edi Rama, kao i premijer Crne Gore Dritan Abazović i predsjedavajući Saveta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija. Također putem videoveze obratit će se Evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji i specijalni zaslanik Sjedinjenih američkih država za Zapadni Balkan Gabriel Escobar. Pozdravljamo dolazak premijera Crne Gore Dritana Abazovića i predsjedavajućeg Saveta ministara Bosne i Hercegovine gospodina Tegeltije. To su neke stvari koje nas jako raduju da će, dakle, Bosna i Hercegovina i Crna Gora biti kao gosti samita i nadam se da će da razmotre njihovo, da kažem, možda aktivnije učešće nadalje u budućnosti i veću aktivnost, dakle, odnosno, možda i, da kažem, podaci navode članstvo Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Iako još uvek nije precizirano da li će Crna Gora postati deo Otvorenog Balkana, premijer Dritan Abazović je do sada u više navrata rekao da tu inicijativu smatra korisnom za zemlje regiona. Ja zaista mislim da je Crna Gora zemlja mogućnosti. I da ako neko želi da iskoristi šansu, treba da iskoristi u naredne tri godine. Predsjedavajući Saveta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija je uoči odlaska u Ohrid uputio pismo predsjedništvu Bosne i Hercegovine u kome traži da se razmotri i da saglasnost za pristupanje Bosne i Hercegovine inicijativi Otvoreni Balkan, da, kako navodi, građani i poslovna zajednica u toj zemlji ne bi bili jedini u regionu izostavljeni iz te regionalne inicijative. Govoreći o mogućnostima i budućnosti Otvorenog Balkana, Milovan Božinović, bivši ambasador Srbije u Berlinu, kaže da je samit u Ohridu pokazatelj otpornosti te regionalne ideje prema svetskim stihijama, a njen razvoj zavisiće u mnogome od razvoja prilika u svetu. To je jedna zdrava, pristojna ideja koja nailazi na kraju i na podršku Evropske unije i mnogih evropskih zemalja, ona nije zamena za pristupanje Evropskoj uniji, ali sigurno nije ni protiv tog duha koji se očekuje da će kroz Evropsku uniju zavladati ovim prostorima. U Ohridu će, kako je najavljeno, biti potpisan sporazum o saradnji na Zapadnom Balkanu u oblasti međusobnog priznavanja diploma i naučnih ocena izdatih na visokoškolskim ustanovama i drugim institucijama i memorandum o razumevanju o saradnji u oblasti turizma. Potpisat će se i memorandum i o razumevanju u kulturnoj saradnji i saradnji poreskih uprava. Na samitu će govoriti ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Srbije Tatjana Matić i ministarka kulture Maja Gojković. Evo, vidjeli smo sastanak, nagoveštaj ekonomske saradnje. Lako se dogovore. Imali smo jedan paradoks kad je bio u Crnoj Gori vlada Zdravka Kriokapića. On je jedanput došao u Beograd, skandal napravio, dao ga Nedimović sačeku u farmerkama. Iako je Nedimović hteo da ukaže poštovanje jednoj NATO zemlji da u njihovoj narodnoj nošnji, farmericama, ga sačeka. On se naljutio. Ovde ništa od razgovora nije bilo i otišli su na večeru u Beogradu, vodio jedan divan restoran.
predsjednik Vučić nije hteo da insistira, pošto je ovaj pričao nećemo otvoreni Balkan, to je u suprotno interesima Crne Gore, i zamolio Edi Ramu da on razgovara sa Zdravkom Krivokapićem. I oni su seli za neki sto i tamo je ovaj mu objašnjavao da to je interes i Crne Gore i za saradnju i sa Albanijom, i sa Srbijom, i sa Bosnom i sve. On je rekao, kaže, to je za vas utešno koji neće nikad uđete u Evropsku uniju. Evo, nama su obećali, mi iduće godine ulazimo u Evropsku uniju, plate u Crnoj Gori najmanje će biti 1000 evra. Jedinama je došao kod Vučića, kaže, ovaj nije normalan. On je tad verovao da će vladati desetinama godina, da će Crna Gora ove 22. ući u Evropsku uniju. Potpuno nerealni zahtevi da mi tek sad u Abazoviću imamo jednog realnog lidera koji shvata šta je u interesu i regiona i Crne Gore. Imam utisak da se u stvari Zdravko Krivokapić tu držao one druge struje u okviru tog zapadnog političkog... Mada je njegov taj Zet Spajić, taj legendarni ministar financija, je odmah kupio stan u Beogradu na Bodini. Čim je došao? Da. Ali nemojte zanemariti to da je Krivokapić bio neko ko se oslanjao na strane ambasadore. I sada mi znamo da nekim zemljama u Evropi nije baš ta ideja otvorenog Balkana bliska. Pa nisu ni strani ambasadori protiv. Pa nisu, ali znamo da bi, na primjer, Nemačka više voljela da je inicijativa, berlinska inicijativa, nešto na čemu će se insistirati, ne otvoreni Balkan. Srbija prihvata i berlinsku inicijativu, ali nikakve pare niko nije dobio. To nije problem ni za Srbiju, ni za Albaniju, ni Severnu Makedoniju, Bosnu ili Crnu Goru. I jedna i druga inicijativa su dobre. Ali je ovo problem za njih, problem je za Sjedinjene Američke Države i Nemačku koje se bore tu za uticaj. U tome je suština. To su dva koncepta i viđenja kako treba ovaj prostor da izgleda. Je imamo Frankensteina o otvorenom Balkanu? Amerikanci? Ajde da pustimo. Evo, puštamo odmah. Otvoreni Balkan. Ne, on je predstavnik bio, učestvovao i među stranačkim razgovorima oko izbora, izveštaje o Srbiji. Predstavnik evroparlamentarac Frankenstein. Inicijativa Otvoren Balkan je odličan deo berlinskog procesa, rekao je danas bivši poslanik Evropskog parlamenta Knut Fleckenstein uz ocenu da tu ideju treba podržati, a ne previše kritikovati. Fleckenstein takođe smatra da inicijativa Otvoren Balkan može da bude primer dobre saradnje u regionu i da slične inicijative već postoje u Evropi. On je u video obraćanju na međunarodnoj konferenciji Evropska unija kao strateški izbor iskustva Srbije i Rumunije, koji su organizovali Western Balkan Forum i Centar za spoljnu politiku, rekao je da je potrebno sa svih strana ubrzati proces evropskih integracija Zapadnog Balkana. Evropska unija je prestala da bude kredibilna, ali može postati posle alarma i onoga što se dogodilo, a to je agresija Rusije na Ukrajinu, rekao je Fleckenstein, koji je bio jedan od posrednika Evropskog parlamenta u međustranačkom dijalogu u Skupštini Srbije. Naveo je da je važno da se govori o proširenju i pristupanju Zapadnog Balkana Evropske unije, ne da bi se, kako kaže, izvlačio novac iz fondova Evropske unije, već da se pokaže spremnost zemalja regiona korak po korak ubrzaju taj proces i pokažu da je više vladavina prava, više borbe korupcije i organizovanog kriminala u tim zemljama. Time ćete pokazati da ste na putu ka istim vrednostima koji se poštuju u većini zemalja Evropske unije. To se ne sme zaboraviti čak i ako proces na neko vreme uspori. Ali imamo nove ideje, poput ideje Emanuela Makrona, kako da se nosimo sa situacijom i nađemo način da građani vide svoj uspeh ako ostanu na putu ka članstvu Europske unije, rekao je Fleckenstein. Naglasio je da je, s druge strane, pesimističan jer će, kaže, Ukrajina brzo dobiti status kandidata, dok je Albanija, dodaje na tome, radila 15 godina. Ne možete da se odnosite isto prema onima koji toliko dugo rade na pristupanju u Evropskoj uniji i onima koji sad ulaze u tu trku. Nisam siguran koliko će to biti uspešno. Biće mnogo diskusije o tome, naveo je bivši poslanik Evropskog parlamenta. Naveo je da ako se dele iste vrednosti, to znači da se deli i ista spoljna politika, ali da razume da je za Srbiju, kada je reč o zavisnosti od energenata kao što su nafta i gas, nije lako da nađe pravi put i izlaz iz tog problema, a da, kako kaže, ostane na evropskom putu. Ali svi smo u istom sosu i moramo svi učiniti napor da izađemo iz situacije koja nas je zadesila, rekao je Fleckenstein. Govoreći o prestojećoj konferenciji Evropske unije Zapadni Balkan u Briselu, naveo je da treba da se insistira da Bugarska skine veto koji se odnosi na Severnu Makedoniju i da se pokrenu pregovori sa Evropskom unijom uz ocenu da bi se time pokazalo da je Unija u poziciji da prevaziđe određene probleme. Evo, videli smo Fleckensteina. Živimo u svetu koji je promenjen posle izbijanja
rata u Ukrajini, u Nemačkoj napadaju Angelu Merkel posle 16 godina. Ona je bila simbol uspeha. Nemačka je bez posledica preživala onu krizu 2008. godine. Ovo je bila Nemačka Evropa. Sad je Angela Merkel na stubu srama zbog veza sa Rusima, zbog Severnog toka 1, 2. I ona dugo ćutala, jer se ona oglasila konačno. Pa konačno jeste. To je, juče, ako se ne varam, je izašao njen intervju prvi i negde mnogi su očekivali da konačno odgovori na te optužbe, da je ona u stvari kriva za sve ovo što se dešava, da je ona odgovorna, da je ona u stvari Putinu dala instrumente u ruke time što je negde Nemačku potpuno energetski vezala za Rusiju. Mada mnogi kažu ne bi bilo rata da je ostala Angela Merkel. I mnogi na to ukazuju. Ona je bila zaista jedan veliki lider i mislim da sada to, taj odnos sa jednom dozom omalovažavanja prema njoj zaista nije u redu. Ona je tu jasno skrenula pažnju na to da ona sa Putinom je imala korektne odnose, ali da ti odnosi nikada nisu bili takvi saveznički ili da je Nemačka dovedena u situaciju da bude zavisna od Rusije zbog njene volje. Već jednostavno ne možete prekinuti saradnju ekonomsku između dve zemlje koje su toliko blizu i ne možete te dve privrede koje su toliko kompatibilne da u potpunosti proglasite... A ta veza postoji od Petra Velikog. Pa ne samo to, a energenti su potrebni. Nemačkoj, Rusija ima energente. Kako to prekinuti? Kako reći da to nije bitno? Kako reći bolje kupovati skup gas? Jer to strateški, ekonomski interes. Upravo to. Nemačka. I ona je na to skrenula i pažnju. I samo je jednu stvar, mislim, u tom intervjuu mi je negde bila veoma važna, gde je ona, ajde, pored toga što je ukazala da na onaj čuveni susret u Odesi, ako se ne varam, kada je Putin izveo psa ispred nje, a znao je da se ona boji pasa, da je želala da ukaže da ona nije imala tako blizak odnos sa Putinom. Nije ipak u Sočiju, Odesa je u Ukrajini. Da, ali u Sočiju, da, izvinjavam se, ali ono što jeste, da, ono što jeste bilo mi važno, to što je ona skrenula pažnju na taj ključni moment, a to je ta energetska saradnja. Ona je jasno tu stavila do znanja da je energetska saradnja nešto što je ona odvajala od politike i da kada je u pitanju Ukrajina, ona i tada govorila da Ukrajina ne treba da bude članica NATO-a. Jer je znala, kao što je rekla, da će to izazvati reakciju Rusije. Ne, to crvena linija preko koje nije ekonomija problem. To je ona jasno naznačila. Nije ekonomija problem. Jasan problem je u stvari bio odnos prema Ukrajini. Politika je bio problem u odnosu Zapada i Rusije, ne ekonomija. Tu je sve funkcionisalo kako treba. Ali kada ste došli do toga da Ukrajinu primate u NATO, to je bila crvena linija preko koje Putin nije mogao da pređe. Ona je to dobro znala i tu liniju se trudila da se ne pređe. E, očigledno je sada došlo vreme da se ta linija pređe. Dobro, ona nije išla na ponižavanje Rusije, ali često su Amerikanci i razni predsjednici i George Bush mlađi, i Obama, i Trump, i Biden su upozoravali Angelu Merkel da je Nemačka okupirana zemlja od 45. godine, da ne može ona da vodi samostalnu politiku, da se tu Amerika pita, prisluškivana je Angela Merkel i direktno i preko Danske. Niko nije želeo da dozvoli samostalnu Nemačku i isterivanje Amerikanaca iz Evrope. Suština je tu, da podsjetimo malo i gledaoce, od trenutka kada se motri na gospođu Merkel i kada kreće u prisluškivanja i kada se saznaje ko je prisluškuje. Oni su sumnje, ona je bila komsomolka iz istočne Nemačke. Mislili pa jasno je to sve, ali... Bilo je kada je radila za Štazi, odnosno za Ruse. Dokazi da ona su zna Putina još kada je bio obaveštajac u istočnoj Nemačke. Upravo je suština pre svega ovoga o čemu govorimo je zapravo taj period kada su oni videli da postoji mogućnost jačanja tog saveza između nje i Putina, tog odnosa, i tu je suština bila kontrole. Znači, uvek u tim obaveštajnom radu je ili imaš kontrolu... Jer Evropa nema potrebe za Amerikom u vreme odličnih odnosa Rusa i Nemaca. Od trenutka, da kažem, ja sam to jednom prilikom govorio, rečno je i vojni admiral Anaconda rekao, od trenutka kada, ako bi se desilo da Nemačka i Rusija naprave neki jači savez, sve ovo što smo videli sada, poredak pada u vodu. Dakle, tu je ključ bio držati dovoljnu distancu između Rusije i Nemačke i na taj način dati do znanja da je Nemačka pod kontrolom. Angela je tu pokazala dugogodišnji uspeh i izuzetno je to lepo
nivelisala, s druge strane, ali da pogledamo kako se Putin ponašao u tom periodu. Znači, on je u tom periodu na neki način, ne bih rekao, bio pod kontrolom. Prilično s godine, ali, miljenik zapada. Tako je. Čak je išao i u posjetu. Čak je govorio... George Bush mlađi o njegovim očima koje uivaju poverenje, primio ga na svoj ranč. Da čujemo što je rekla Angela Merkel. Ako ti kažeš, onda hoćemo. Dame imaju prednost. Da čujemo.